Našao gost ovoga jutra, gospodin Dejan Bulatović, narodni poslanik, direktno iz našeg studija, mirnog, kulturnog, vaspitanog, ide u jedan, nažalost, reality danas, Skupština u 10 časova. Jedan zverinja, pravi. Mi smo pričali o tome da bih ja volela da vidim razne domaće životinje koje vi imate na farmi. Ja sam tako bila oduševljena, međutim, ja sam promenjala mišljenje. Evo, Marić se složio sa mnom da ipak domaće životinje možemo naći bilo gde, čak i na ulici ovde, ali ovo je zverinja koji se događa u Skupštini je zaista nešto neverovatno. Ja volim, možete mene da vodite jednom u Skupštinu. Među te divlje. A znate zbog čega želim uživo prisustvujem? Juče gledajući prenos Skupštine, ugasili su nam ton. I sve one divne psovke, one narodne mudrosti. Narodne mudrosti ništa nisam čula. Sve sam nagađala, čitala sa usana, ne vidim najbolje. Čekaj, te psovke su bile za vaše uši. Da. I sad narod ne zna ko je šta rekao. Znate, malo smo u zbunu. Što se tiče samog mog poziva vama, ovaj put ne, dokle god sve to tamo ne malo je stabilizirano. Čekaj, nije bezbedno tamo ući? Nije bezbedno. Ovako sa strane, nije. Imate tamo onog Ćutu Mutu, taj kad skoči. Nemojte Ćutu, on je... On ovdje dolazi. On je naš ovdje pod zaštitom. A dolazi ovdje kod vas. On je pod zaštitom naše. Pa dobro, onda ćete vidjeti to iz prve ruke zašto on tako. Ali on je posljednji put nudio se, ako znam nekog na vlasti, rekao je meni, jeftino bi se prodao 10.000 evra, kaže, i neki čumec da spavam, kaže. A pa meni je malo drugačije rekao. Šta je tebi rekao? A meni je odtražila cena. Kaže, ti si se lepo prodao, ja bi se prodao. Ne, on meni kaže, nemoj ti da brineš, ne trebam ja lovu, samo me postavite na funkciju. Da, ovo će sam onda se pobrinuti za lovu. Kako on kaže lovu? Znate kako on priča? Evo, misli da je ovako. On to misli to ovako, da oplevi već, kako se to narodski kaže. A ja sam ga razumeo da on jako bi volao da bude ministar. On? Pa to je lepo, pa dobro, pa dobro. I sad ovaj, kaže, kad biste vi razumeli, to je meni rekao, mi u toaletu i on sad, ja kažem, daj, pusti me čovječ. On kaže, ne, ne, vrlo ozbiljna priča, neću da te napadam. Dobro, Ćutu, šta je bilo? Kaže, e, a možda mi vidiš tamo gore sa šefom, rekao, dobro, šta treba, kaže mi. A on kaže, ja bi da budem i tih i mogu da budem i timski igrač i vaspite i mogu da stavim ako treba i kravatu, ako je to neki problem. Ako je pitanje vlasti. Ako je to, a kaže, pare ne morate da mi dajete, ja ću to sam da se snađem kad budem ministar, sve u redu. Tako kaže. Evo vidite, vrhovni komandant opozicije, on je komandant. Čekaj, šta je ono bilo tamo? U jednom času kreću oni i na tebe i mi smo se iznenadili. Đilas ume da drži govor, da recituje pesme. Ti si dugo bio s njim u istoj stranci. A tebi nekad recitovo pre ove skupštine Disa ili ne znam šta? Čuli ste juče, ja sam rekao, znam čovječe ko ti je napisao tekst, ja reči prepoznajem. Ko je napisao? Reći, naši smo. A, među nama. Evo, ja ću vam malo da vi radite istraživački deo. Tamo negdje treći, četvrti red iza njega. A taj snima ovako telefonu. Kad god se Đilas pojavi da govore, on ovako snima. Narodni poslanik koji je zadužen za njega. Ovako snima. Znači, treći, četvrti red iznad njega. Čega, nije mu on napisao? A on mu piše tekstove. Režija, dajte nam jučerašnji... Piše mu tekstove. Ajde, da budimo mi koje. Vidjet ćete, telefon drži i snima ga ovako. Kamo moramo brojimo redove. Dajte da vidimo kako izgleda Skupština danas. I profesionalni, koji su intelektualci. Koje možete da ukrotite te divlje zveri. Mogu da vam kažem, tu sam u par navrata baš mogao vas da prepoznam svemu tome. Da, predsjedavajući je čovek koji... Oni takvog čoveka, takve vrste, nikad u svojoj redom neće imati. Znači, samo uporedite... Šta njih brige, Šangajska lista, što je citiran čovek, što je pametan čovek, za njih to ništa ne... To je za njih... Ovo je nova generacija neškolovana, ljudi, bukvalno s ulice, i oni kažu to su evropske vrednosti. Ne, oni počinju od 619 miliona, ne znaju da broje 1, 2, 3, oni počinju od 619, 620, tako oni... Blago njima. Matematiku broje, da. Ali vidite ovaj moment što sad naši gledalci mogu da vide između vas dvojice, ovaj snimak. Oni su rekli da su oni samo želeli da postave pitanje predsjedavajućim, da uopšte ne znaju zašto ste vi napravili taj cirkus i haos. A šta ti radiš u tom času? Ti ne daš da oni provale prema predsjedavajućim? Oni su samo htjeli da pitaju. Šta bi bilo kad bi ja sad evo tamo, da sam ja ustao i stao ispred njih? Šta mislite da se neko njih plaši? Ne, nego smo mi poneli to kuću vaspitanje od kuće i tekako znamo da se kontrolišemo. A ja sam spreman svi oni zajedno. Kad bi postala neka mašina da se izmeri ta hrabrost.
pa biste videli da ne bi prošli 0,1% one skale. To su ljudi koji, to su politički hoštapleni, samo to da znate. A hoštapleni, oni nemaju nikakvu moralnost, hrabrost, ništa od toga. Oni za bruku, ne znaju, za sramota. A kako ćete vi posle ovih izrečenih reči sada da idete za sat vremena tamo i šta će oni da vam kažu? Kakva je to politička retorika? Čekaj, kad ti prolaziš, oni tebe dobacuju, vređaju, sve najgore. Jeste, i onda kad treba da dođemo na RTS, onda Marinika odustaje. Čekaj, na RTS-u navijaju za Ćutu. Što Marinika odustaje? Pa oni traže da budu što više na RTS-u. Bili su, evo sad je bio zakazan na RTS-u duel između Marinike Tepić i mene. To je bio dan ranije. Tako sve je bilo okej. I jedan put dva sata pred samo emisiju Marinika kaže razbolela se. Marinika se razbolela, ne može dođu u emisiju i poslali Ćutu umjesto njega. Dobro, ali Ćuta? Umjesto nje. Više ne znam ko je on, ko je ona. Oni se... Ja ne znam, ja sam Ćutu tad nazvao gospođo Marinika Tepić. A jeste da ste rekli da ste vi malo skrenuli s pameti, da ne znate s kim razgovarate? Videla sam taj snimak. Oni to kažu. Kažu to, da. Evo, mi smo svi ludi, evo naš predsjedavajući, čovjek koga cijela svjetska intelektualna zajednica, naučna zajednica ceni, pošto je čovjek par excellence. Par excellence, sa kojim se ponosi cijela Srbija. Evo, on ne zna ništa. Evo, mi svi ne znamo ništa. Evo, mi smo svi krezubavi, ništa ne razumemo. Ali jednu stvar ne mogu da kažu. A to je da ne znamo da čuvamo ovu zemlju od hoštaplera kao što su oni, od Viole von Kramon, od Albina Kurtija, a to su svi oni zajedno. I ta cijela opozicija kompletna je zajedno sa tim ljudima koje sam nabrojao. I slični njima. Nikada ova grupacija, Aleksandar Vučić, Srbija ne sme da stane. Nikad neće raditi ni slično ono što oni rade. Oni idu u Evropski parlament i traže sankcije protiv predsjednika Aleksandra Vučića. Dakle, sankcije protiv Srbije. A onda traže deklaraciju protiv Srbije. Verovatno onu sličnu deklaraciju koju je Marinika potpisala da je srpski narod genocid. Narod srebre napravi genocid. Mi ovdje u studiju tehnički možemo i da se našalimo i da pravimo i kafanu i parodiju i da nam se to bude smešno. Da li Skupština stvarno treba ovako da izgleda kao što izgleda? Samo da vam kažem, ali najiskrenije. To sam već negdje rekao, ponovit ću to. Ćuta kada bi dva dana, dve noći u kafani, to što se on ponaša kafanski tako. Ljudi kažu, pa to je kafanski. Nije. Jer on dve noći da se ponaša u kafani, tako dobio bi batine. Dobio bi batine u kafani od nekoga. Znači, tako se ne ponaša ni u kafani. To što on radi, to je najveći kukavičluk. Dakle, on je jedna obična kukavica. Vređa, napada, žene napadaju po ulicama. Nama žene koje idu po ulicama i koje idu od vrata do vrata, koje imaju pravo ustavno na to, oni dođu pa maltretiraju pa udari ženu. Isto kao što su policajce tukli iza zatvorenih vrata, probiju ona vrata, uzmu od zastava, ona koplje i udaraju policajce, zbijaju im glave. To su te, ne samo kukavice, to je ljudi za zatvor. A je to demokratija što oni nisu u zatvoru? Je li to demokratija što oni nisu sankcionisani zbog ovakvog ponašanja? Oni imaju sad imunitet. Ne razumem. Mogu da biju koga hoće. Gospodine Mariću, nemaju oni imunitet za to. Gde se to dobija, ta imunitet? Oni sad koriste demokratiju. Ona je na najviše mogućem stepenu u našoj zemlji. Oni je ne koriste, nego zloupotrebljavaju. Oni zaustave autoput. I niko nije uhapšen. U Holandiji tu isto stvarno radi, pohapša sve. Čega, pa jeste zaustavljali aktiviste SNS-a? Tako je. Oni se određu ko sme da ide ulicom ili neće. Tako je. Oni ranije su mostove, autoput, sad na ulici zaustavljaju. Ali je diktatura, a ja nosio lutku Miloševića 96. onako ne uvešalo kao što ovi rade. Ja malo ono, ja bup, u zatvor mjesec dana prebili mi jedan za živ ostao. A to nije... I morao si da beš iz zemlje. Nisi bio 15 godina. Neki red se znao. Šta se da dešava ovo danas? Ja sam tamo saznao bar neke stvari u Francuskoj. Saznao sam šta je Miki Mao Šilja, šta je ovdje sa sve zemlje. Ti si bio zadužen za bezbednost Disneyland. A čekaj, bi njih u Disneyland pustili? One bi bili kao zveri, ono kad... Cirkus. Ne, kakav cirkus. Holiday. To je opasno za cirkus. To su zveri. To je zverinjak. Ta opozicija. O, ja ne mogu vama da opišem, nema reči kako može se opišem. Evo čovek, jedan pametan gospodin, profesor univerziteta, stručnjak za antičku književnost, ambasador u Londonu, u Vatikanu, kaže, blokirat ćemo im glasanje, tući ćemo ih po ulicama. Vladeta Janković objasnio tačno šta hejterska opozicija misli, najavljuje aktivan bojkot ponovljenih izbora
Pa čekaj, oni su tražili izbore, pa će sad da biju. Pa Majiću tražili su da bi imali da bojkotuju. Da li to građani vide tu suluda? Čekaj, oni prete da će da biju, da ne bi ljudi glasali. Ne, oni su prvo tražili republičke izbore, pa kad su ih dobili, e, onda će oni će da pobede, pa kad smo videli da nismo pobedili ništa od toga. E, onda su nam pretili odihnom. Jao, i bit će strašno izveštaj odihna. Vidjet ćete koja je to diktatura. Kad ona izveštaj manje opasna nego onaj prošli na prošlim izborima. A onda, šta se onda rade? Onda, ajde, dajte, molim vas, mora deklaracija. E, sad ne može i to. E, sad prete razbijanjem glava, prete sa građanskim ratom. A jel vidite vi da je to toliko slično onome što radi Albin Kurti na Kosovu? Šta on radi? On hoće građanski rat i želi da napravi etničku čišćenje. Evo, oni su pokušali ono što radi Albin Kurti da baca i suzavac u parlament. I onda je uletela jedna specijalna jedinica i po poslaničkim klupama je uzela i suzavac i razne eksplozivne naprave. Tako je bilo na prošlom. Oni hoće da eksplodira. Hoće, pa hoće. Čekaj, oni su uneli ko zna šta od eksploziva. Vidite što oni hoće. Oni hoće da se Aleksandar Vučić ne kandiduje na listi i jednostavno da bude nosilac liste. A onda bi da budu uređivači svih medija. Neće oni Mariću da ukinu HEPI. Oni hoće da budu uređivači HEPI televizora. Oni kažu, e, Marić ne može da radi. Pa rekli su, Marić razmišlja. Evo, Čuta je rekao. Šta je rekao? Da ćemo mi da uređujemo deči program. Ali ja navijam za Čutu, on je rekao... Ali meni u nedelju Miloš Jovanović rekao da su promenili odluku da je bio taj štab njihov. Krizni štab i da je doneta odluka da će ipak prvo mene da streljaju pa tek onda Vučića. Da streljaju? Jeste, ali rekao je isto tako, ja navijam za Čutu, on je rekao kad on dođe na vlast ja ću biti Hollywood. Tako da moj Hollywood zavisi od Čuta. Evo vidite, ali znate, ajde da budemo sad potpuno ozbiljni. Sad ću nešto da vam kažem na sve to. Vrlo kratko. Hajde. Dakle, sad ćemo dati šifru da narod to zna kada će oni biti na vlasti. Dakle, kad mesec se pomeri prema Jupiteru, Jupiter prema zemlji, a zemlja prema suncu. A kad se ispravi krivi toran u Pizi, bude ravan, a kad Eiffelova kula poraste još 25 metara i kad na vrbi rodi grožje... Nemojte, nemojte, niste DNA još u skupštini, tek ćete da budete za sad vremena. Čuvaj reći. Čuvajte, čuvajte, bisere. Čuvaj reći. Hvala.